Oktobar je pravo vreme da se kupi kupus za kiseljenje. U ovom periodu je najjeftiniji, mada ako uporedimo prošlu i ovu godinu, ove je skuplji za 20 do 30 dinara, pa tako kilogram košta od 40 do 100 dinara. Ipak, kiseli kupus je neizostavni deo zimske trpeze, slave ne prolaze bez njega, poboljšava imunitet, koristi se i kao lek, a na pijaci u Staroj Pazovi ga ima u izobilju. Krenuće malo kad zahladni, verovatno će krenuti prodaje, a sad je sve sitno, onako na glavicu, na dve. Koliko košta kupi? 70 dinara je na više, 100 dinara na glavicu. Ovo je potomak domaća sorta. Mi je sejemo već 2-3 godine i pokazala se kao dobra i ne menjamo. Kako se zove sorta? Marlo. Koliko košta? 40 dinara je. Je sad u ovom periodu najbolje da se kiseli kupi? Pa jest. Ovo je svež. Treba da ostoji par dana da bi mogo da se kiseli. On je pljostan, to je takva vrsta, takozvani Varaždina, slavonski kupus. Najbolji kupus za sarmu. Prema rečima prodavaca, Staropazovčani u proseku kupuju oko 50 kilograma. U većini kuća kupus je već ukiseljen. Cena kod nas nije loša, 40 dinara je. Tako da smo uzeli 130 kila, sve sam to stavila. 130 kila, hoće biti dovoljno za ovu zimu? Ima nas, bit će. Ja i deda smo sami kuć, pa uzmem koliko onaj, pa jedno borence, evo, od 60 kila stavim. Komšinica imala lepu rasadu, ali ja si mislim, šteta da je baci. Kaže, bacit ću, ma nećeš, a ja u 6 redi. Dete mu je, ne da sam zalivala. Ali uspelo je. Pre jesam, ali sad zadnjih godina ne. A što? Zato što sam, djeca su otišla od mene, ja sam sama, za mene se ne isplati. U Njemačkoj su... Jel kupite gotov možda? Pa nekad da. Jeste već ga stavili ili ne? Već može da se jede. Već može da se jede. Slavite slavu sad uspuno. Pa ne slavim, ali da ima za decu. Koliko ste kupili kilo? Pa iz moje bašte. Ja uvek kasnije stavljam. Imam letnju kuhinju i spored smederevat, malo naložim da to preuskisni. U razgovoru su nam domaćice otkrile i proverene recepte za najbolji kiseli kupus. U svako korenje dosta soli i onda između gde su glavice još po pola posečem ili na četvrtinu ili kako i sa strane. I to posolim. I danas kad ga posolim, do sutra ujutru ili posle podne, zavisi kako ga stavljam. Ostavljam ga sa solju, ne sipam vodu odmah. Ja u džak i sam ne u bure. A u čemu je razlika između džaka i bure? Zato što ja ne moram da perem, ono, znaš, i vežem džak i ono se ukiseli. Jel se brže ukiseli u džaku? Brzo i nemaš obaveze, ono ne buđavi. Malo kukuruza da se stavi ili dva tokanja ili na kruni, opere jeli na dno i onda se stavlja lovorov list, soli. Tezge ovog povrća su već preplavile pijacu i bez obzira na cene, prodavci će imati dosta posla u narednom periodu jer bez kupusa zima ne počinje.